Okupljanje fudbalske reprezentacije proteklo u znaku otkaza igrača zbog povreda. Nakon Nemanje Vidića, ni Zdravko Kuzmanović i Pavle Ninkov neće konkurisati za tim u kvalifikacionom meču sa Severnom Irskom. Njih očekuju terapiju u klubovima, dok će o oporavku Nikole Žigića brinuti doktori reprezentacije, saopštio selektor Vladimir Petrović. On veruje da se oni mogu oporaviti do meča sa Estonijom narednog utorka. Svi igrači su, vidim, raspoloženi, došli, tako da ne imamo nikakvih problema. Jedna dobra je stvar što Tošić nije danas igrao utakmicu, tako da nam je malo i tu brigu skinuo sa vrata, jer smo se plašili da se i on ne povredi. Naši najbolji fudbaleri večeras će imati jedan, a sutra ih očekuju dva treninga u sportskom centru u Staroj Pazovi. Selektor je novinarima rekao da zna koji će tim suprotstaviti Severnoj Irskoj u petak uveče pred praznim tribinama stadiona Crvene zvezde, ali ga neće unapred saopštiti.